Zdravo putniče, otkriću ti malu tajnu. Da li znaš da postoje čudovišta koji se pojavljuju noću u Mondstadu? Šš, budi tih. Sve ću ti reći, ali ne smiješ nikom da kažeš. Nakon što se svi ušuškaju u svoje krevete, monstrum izlazi i pretvaraju se da su vitezovi kako bi prevarili ljude. Čak sam mogla da čujem njihove korake iz sobe. I onda... razvalila sam vrata i odbranila monstra do čudovišta. Ali gospodar Džin, koji me je odvukao, je bio strašan. Strašan kao pravi gospodar Džin, ne kao neko čudovište. Tako čudno. U svakom slučaju, nikom ne pričaj. Kaja je onaj koji mi je rekao tajnu o čudovištu. Rekao je samo meni. Kaja, nagovaranje Klide izađe iz sobe izgleda... Izgleda da smo lekciju učinili malo premaštovitom.